Doktor Branimir Nestorović rešio da danas malo odmori na Adici Ganliji. Duga nad Adom kratko je napisao na Facebooku doktor Nestorović. On je objavio fotografiju Duge, ali su mnogi njegovi pratioci sa Facebooka komentarisali da je Duga kratka i čudna. Doktor Nestorović se nedavno žalio da ga posao previše iscrpljuje i da radi samo 3 dana nedeljno. Kao problem navodi to što mu dolazi previše ljudi, a trudi se da svakom izađe u susret i da svakome pomogne.